bilo dovoljno, nego su počeli mobilne telefone da pakuju. Alatras Borne Serolje, kad je umro, uobrazio se mi da se javi. Ni poruki tu da pošalje, stigao sam, da ne brinete. Mada je raj u roamingu. Mada ne bi trebao u zemlji. I šta još ne treba raditi? Ne treba na sahrane voditi malu decu. Moja deda kad je umro, roditelji poveli petogodišnju sestru i kad su počeli da pale sveće, ona krenula. Danas na samo je babinu muziku želju pogodila u tom trenutku. Bilo malo neprijatno kad je baba počela da igra, ali dobro, nije dobro trajala. Do tajta nije udario sestru lopatom trajala. Više dete ne zna kad vidi svećice da li rođen da bi od baba vrištila. Za svaki rođen moramo babu da donosimo da vidi da je kuma. A baba nije živa već dve godine. Iznosimo je samo za sestin rođen, ali pošta penziju kako je se. Na prozoru, brat klima glavom, ja rukom, ja. I ne treba... Kako mi? Ne bojte da mi gromćete ljudi na nastupu, izađe na loš pas oči, izađe na televiziji, čoveče, ej. Ne mojte to da mi radite. Fina publika. I ti što snimaš, nadam se da je to za privatnu kolekciju, nemoj na YouTube, samo da hoćeš, se raskoptam onda ti budu.